danas sam tu za vas sa novim videom i danas snimam potrošene proizvode. Mislim da sam relativno skoro snimala emptise, ali nakupilo se, mada mislim da su više kabasti proizvodi nego što ih ima nešto puno, ali nema veze, rekao, ajde da sad ovo snimim da se rešim ovih stvari. Kao što znate, emptise stvarno mnogo volim zato što je to video gdje onako detaljno mi ispričam sve o proizvodima koje sam potrošila, jer mislim da najbolji utisak steknete o proizvodu tek onda kada ga potrošite i stvarno znate da li ćete ga uzimati ponovo ili vam je bilo drago što ste ga potrošili. Ja imam nešto svašta, neki proizvode sam voljela, neki nisam toliko voljela, tako da prijeći ćemo onako redom i potrudit ću se tokom ovog videa da obuhvatim i cijene. Neki od vas mi pišu da previše pričam o proizvodima, neki su onako oduševljeni kao super, detaljno objašnjavaš i sve. Ja iskreno volim da kada snimam video, na primjer o proizvodima, da zaista detaljno vam kažem o sve o tom proizvodu, gdje sam ga kupila, koliko je koštao, zašto sam ga koristila, šta je dobro, šta nije dobro, da stvarno nemate razlog da mi postavite neko podpitanje. Jer mi je totalno besmisleno da pomenem neki proizvod i da me vi, na primjer, posle pitate gdje si ti to kupila ili eventualno koja je cijena. Neka cijene zaboravim, do duše moram da budem iskrena, ali se stvarno trudim da onako objedinim sve što je potrebno. Tako će biti ovaj put, ja se nadam. Krećem redom, tako šta da uhvatim. Prva je Blendament pasta za zube. Paste nekad ubacim, nekad ne, bukvalno kad se setim, to jest kada ih ne bacim u kantu. Ova Blendament je meni jako čudna. Ok je pasta, ali kao da ima u sebi neki sitan pisak. Ali njen ukus je meni previše čudan. Ne mogu da pronađem ovdje tačno kao koji je to ukus. Neki mint nešto, sigurno, ali ne vidim šta je kao konkretno. Uglavnom, ne znam da li ste koristili ona ulja kineska za masaže, to je protiv bolova, ima tigrovo ulje. U bočici je i onako bude ili crveno ili zeleno, na primjer. Ja sam to ulje, to jest ne konkretno ja, nego tata moj, ali uglavnom u porodici uvijek imamo ta ulje, godinama ih koristimo. To su, kažemo, ulja za masažu, ali kao protiv bolova, zato što greju, hladi ili šta već. Bukvalno identičan miris ima tom ulju, to jest ne toliko miris koliko... To jest, malo sam se zapetljala. Uglavnom, to ulje ima jako specifičan miris, a ova pasta, kada perete zube, imate osjećaj kao da ima taj isti ukus. Ako to ima ikakve logike. Nisam pjela ulje, ali prosto tako nekako je. I jako je čudna i meni iskreno miris ta ili njena aroma ili ukus, kako god hoćete, je najdraža stvar na svetu. Cijenu pojma nemam iskreno, ali možda nekih 200 dinara, na primjer. Ali kažem, stvarno ne sviđa mi se prosto taj ukus. Ja volim i mint, volim i ljute paste, ništa mi to nije problem, ali ovo mi je nešto baš čudno. Sljedeći je DAV, dugo nisam koristila DAV, vratila sam se DAV korenima, DAV klasika, obožavam ga. Maska za kosu koja mi je baš dugo trajala i to smo Jovana i ja zajedno koristile. U pitanju je Carlos maska od Borovnice. Ovako izgleda ova ljubičasta. Ja Carlosove maske do sada nisam isprobala. Ovo je bila prva da sam probala, dobila sam je, ali mislim da je cijena možda, lupit ću sada, do 500 dinara. Sigurno ona ima 1000 ml. Što se tiče ove maske, lepo miriše, ali da radi neku revolucionarnu stvar, iskreno ne radi. Onako, ok, hidrira kosu, ali nekako, pošto sam se ja u međuvremenu farbala i šišala, pomenut ću vam tu u nekom odvojenom videu, ako vas nešto posebno zanima, pošto sam tu malo nešto promijenila što se tiče farbanja, ali uglavnom, nakon što sam se ošišala, shvatila sam zapravo da ova maska vam neće pomoći ako su vam krajevi loši. Mislim, generalno ako su vam krajevi loši, jedino što može pomoći je šišanje, ali ako vam je ispucala kosa i nešto, neće ona mnogo nešto tu da uradi. Eventualno ako vam je kosa zdrava, nahranjena i onako fina, ona će još onako malo da poboljša situaciju. Eto, tako. Probala sam je na razne načine i da je koristim samo kada perem kosu, znači da je držim na kosi 5 do 10 minuta i da stavljam prije pranja kose na cijelu kosu, pa onda da držim neki duži period, ali nije me nešto mnogo oduševilo, iskreno. Meni je od ovih velikih maski, meni je najbolja bila ona plava, ja pojma nemam kako se ona zove, plava koja miriše nešto na mleko i kokos, ta mi je nekako bila najbolja, ali isprobat ću još neku ovu Carlosovu masku, znam da dosta njih hvale. Jedino me kod njih, da kažem, nervira pakovanje što stvarno ima previše maske i onda mi brzo dosadi, ali ovako kada Jovana i ja koristimo zajedno mi je to ono kao ok.
Moje voljene ampule. Ove baleine plave su kao za hidrataciju i one su kao, čini mi se, za sve starosne grupe, one ostale po bojama su možda kao po godinama. Iskreno, od svih tih ampula ove plave su mi najmanje omiljene, imaju najlepši miris, ali me nekako najmanje hidriraju. Iako su one kao za stariji tip kože, s obzirom da ih ja koristim jednu nedeljno, ne koristim onako konstantno, meni su one druge linije malo bolje i ove su stvarno super, ali kažem, moje neko lično iskustvo da su one malčice bolje. Ove ampule su negdje oko 150 dinara. Još jedan Balein proizvod, to je ova krema koju sam vam pominjala. Da, zove se baš krema za tijelo sa shea butterom. Obožavam je, mnogo mi je lepa, mnogo lepo hidrira. Pominjala sam je u favoritima, mislim da je cijena negdje oko 250-300 dinara. Ima 250 ml, odlična je za zimu, savršena, pravi zaštitni sloj, divno hidrira i super je za osjetljivu kožu. Neće vam dodatno ništa iziritirati, stvarno je sjajna. Sada sam uzela u svetlo plavom pakovanju pa da isprobam i nju, ali ova je meni za zimu bukvalno savršena. Moj najdraži šampon koji sam odmah kupila sljedeći, o kome sam pričala milion puta, ali evo za slučaj da niste čuli, Pantene Aqua Light, najbolji šampon ikada. Ako imate sličnu kosu kao ja i slično teme glave kao ja, da vam je teme glave osjetljivo, da se lako peruta, da vam je kosa sklona tome da se brzo masti i da je opet svilenkasta, ovo je nešto odlično, što je super balans između toga da dobro opere kosu, a da vam ne iziritira teme. Jer obično šamponi koji su kao za masnu kosu, mnogo su agresivni, meni je ovaj odličan, ali uvek ga kombinujem sa još nekim drugim šamponima, zato što se moje teme brzo zasiti, nažalost, ali ga obožavam i uvek ga kupujem. Taj šampon je često na akcijama, tako da ja ugrabim kada je, na primjer, negde do 400 dinara opakovanje od 400 ml. Zatim maska koja ne može gore izgledati, ja se izvinjavam što je ovo ovako odvratno, ali to je zato što ona meni cijelu večer stajala na kadi, a to je glisova maska koja ima u sebi ulja. Ne znam zbog čega, ja generalno glis maske i ja se nekako ne slažemo, ne znam zbog čega, nijedna maska mi nije bila onako wow, savršena. Iskreno od tih drogerijskih do sada šta sam isprobala, L'Oreal ima dobre. Ali ova glis je meni bila katastrofa. Pominjala sam onom videu proizvodi koji mi se nisu dopali. Neko od vas mi je komentarisao da kao je više za sublju kosu, ali nije meni problem da je ova maska masna. Jako je problem imam sa ovom maskom je to da je puna nekog silikona odvratnog i bukvalno kada je stavite na kosu vi osjetite na rukama onako sloj nečega što kao zagledi, a zapravo ne hrani dlaku, nego samo eto prividno vam kao kosa izgleda bolje. Previše je teška nekako, ulepi vam kosu, uopšte mi se ne dopada, u životu nisam probala ovako lošu masku, iskreno. Ona mnogo lepo miriše i dosta onako gusta i ja sam na kraju pola ovog pakovanja koristila za brijanje. Ja uvek sve proizvode za kosu u smislu maske, balzami koji mi ne odgovaraju, ja potrošim na kraju za brijanje, zato što super vam onako kao naprave zaštitni sloj između kože i brijača. Nemojte da se plašite da će vam dlačice biti jače ili nešto tako, samo će da omekša dlaku kako biste lakše obavili proces uklanjanja njih. Ali kažem, tako sam je potrošila, inače maska mi je stvarno baš loša. Njene cijene, na primjer, nemam pojma, 400-500 dinara, zavisima da uvek te maske sve možete naći na nekim super akcijama. Balea tuferi koje sam milion puta pominjala, jako ih volim, ovi su sa uljima. Dobijate 50 tufera koji su već natopljeni i spremni da se njima skidate šminku. Odlična stvar za putovanja, jako dugo u principu traju zato što ja s jednim tuferom mogu da skinem kompletnu šminku. Ja volim uljane proizvode za skidanje šminke najviše zato što lepo rastvore pigmente i ne iritiraju vašu kožu. Posle toga dobro očistim lice i to je to. Meni ne smeta taj osjećaj ulja na koži, ja to volim. Tako da ovo imate sve moje preporuke i mislim da su negdje oko 150 dinara, stvarno se isplati i super je praktična stvačica, samo otvorite, stavite na lice i to je to. Sljedeći proizvod su Niveini tuferi. Ja Niveu kao brand inače jako volim i to sam milion puta pričala. Ali meni ovi tuferi uopšte nisu jasni iz razloga što su oni 2-3 puta skuplji od svih onih regularnih tufera, mislim da su negdje oko 300 dinara, na primjer 200 i nešto, možda, ima ih 80,
ništa, apsolutno ništa. Tuferi kao i svaki drugi, isto mi je kao da sam uzela neke tufere koji košta 80 dinara 100 komada, znači stvarno niti su mekši, niti su deblji, niti su nešto bolje urađeni, apsolutno ništa. Ovo inače, mislim, Jovana kupila jer ja ne bi dala te pare na tufere, prosto mi je kao bez veze. Ali verovatno nisu bili ni jedni drugi parno za love, ali baš sam se razočarala, ono, baš su očini. Sljedeće je Nivein gel za, to jest kupka. Ja uvek kažem gel za tuširanje, valjda ste to navikli. Ovaj Cream Soft, rekla sam vam, mnogo je lep, osvežavajući, divan, mislim da je savršen za leto, odličan balans između dobre hidratacije i malo te neke svežine i lepog onako čistog mirisa. Stvarno ga volim i mislim da je on negde oko, pa tako 200-300 dinara otprilike, ali uvek kažem, stalno imate te neke akcije. Supermarketi i drogerije, uvek to može da se nađe malo jeftinije. Sljedeća pasta koju ja mnogo volim, u pitanju je Colgate Max Fresh. Meni je to jedna od najdražih pasti, zato što imate kao listiće, pa mi je to onako super zanimljivo. Ova je Cooling Crystal, jako volim, ima lep ukus, lepo radi svoj posao i meni su nekako Colgate najdraže paste, iskreno. Pasta isto, ne znam, 150-200 dinara. Sljedeći proizvod, isto proizvod koji mnogo volim i potrošila sam i odmah sam uzela novu. Samo mi se čini da ova nova je malo drugačija, ali vidjet ćemo kad isprobam, neću još da pričam. Uglavnom, u pitanju je New Clinical krema za predeo oko očiju. Ova krema je kao za zatezanje i podizanje, ali nemojte da vas to brine ako ste mojih godina. Ja imam 24, uskoro 25 godina i mislim da je skroz ok da koristim ovako neku kremu, ali ne mislim da je ok da koristi ovu kremu devojka od 16 ili 18 godina. Ne koristim je zato što želim da se borim protiv bora, staranja i ostalog, stvarno nisam opterećena, meni je samo bitno da dobro hidriram svoju kožu i da je pružam adekvatnu negu. Nije mi toliko bitno kao da ja sad pravim preventivu borama i ostalom, to se sve desi, to je sve normalno i ljudski, tako da je meni samo bitno da ja hranim svoju kožu, to mi je onako najvažnije. Ja sam ovu kremu probala pre možda neke 2 godine, onako da kažem sasvim slučajno, imala sam je od kuće i u kući, možda sam je uzela od mame ili tako nešto i u tom trenutku sam se zaljubila i od tada je koristim. Meni je ona odlična kao noćna krema, zato što mi je za dan nekako previše teško u slučaju da se šminkam. Kada na to stavim puder i korektor, nekako mi je previše svega, tako da ne volim da je koristim za dan, ali za noć je idealna. Ono što je kod nje specifično je što ona, samo da vidimo od svetla, da možete da vidite nigde, evo ga, ovaj fokus malo ne sarađuje. Uglavnom ona ima 2 ovako dela i jedan deo je za gornji kapak, a jedan deo je za donji kapak. Deo koji je za gornji kapak je kao narandžasti onako gel, i on onako super zagladi tu površinu, a deo koji je za donji kapak, odnosno za područnjake konkretno, je onako dobra hidratantna krema koja je onako jako bogata i jako lepa. Kada koristim ovu kremu, iako malo spavam ujutru, izgledam mnogo bolje i to je što je meni bitno, da mi nahrani taj predeo, jer ja uvek pričam i ovdje milion onih sitnih kao borica od smejanja i mimike lica, prosto prirodno imam te borice, tako da mi se uvlače proizvodi ako ne hidriram lepo taj predeo. Ova krema je negde oko, ja mislim, 900 dinara, nekad bude malo jeftinija, malo skuplja, sve zavisi, znate već u Avonu da to varira od kataloga do kataloga i ima 2 puta po 10 ml, što mislim da je super količina za kremu za predeo očiju. Sad sam videla da imaju i neku kao zelenu, gdje je taj gel zelen unutra i kao jedna je za krema za dan, jedna je za noć. Mislim da je tu i super fora, uzmete jednu kremu i ono, obezbedili ste se, ali ova nekako je meni baš draga, pa ne bih isprobao nešto novo. Mnogo mi sviđa to kao, možem jednu kremu na gornji kapak, jednu na donji. Iako je kao dodatni korak, ali nemam pojma, jako mi je zanimljiv taj ritual. I za kraj, da, imam ovaj tonik Baleine koji sam milion puta hvalila, tako da neću mnogo da vas davim. Ima 200 ml, cena mu je negdje oko 150 do 200 dinara. Odličan tonik, jako lep,
puderast miris, onako miriše na čisto, jako lepo očisti kožu, vrati onako balans, ne isušuje, ne peče me. Bukvalno ja sa tuferom znam da pređem i ovako oko oči, ako mi kojim slučajem ostane malo onako crno od maskare pa da ja to skinem. Nikada me oči nisu pekle savršene, sada koristim onako svetlo roze varijantu ovog i taj mi je isto odličan, tako da ovaj plavi mislim da je super za leto kada se malo više mastim, pošto je ovo za normalnu ka kombinovanoj koži, a onaj svetlo rozi je za osjetljivu i suvu, čini mi se, tako da mi je on super kao za hladni period. Tako da je ovo tonik definitivno koji ću ja da nastavim da kupujem i da koristim i ne želim da isprobam druge, ovaj mi je onako odličan. Ja pre tonike uopšte nisam voljela, izbjegavala sam ih svaki put kada kupim tonik, ja se razočaram zato što me sve živo peče i to me obično ovde peče, ne znam zbog čega, ali ovaj ovde deo me uvek peče od tonika, ali ovaj mi je onako bio idealan. Tako da to je to što se tiče mojih potrošenih proizvoda. Nadam se da me video bio koristan pre svega, da je bio zanimljiv. Pišite mi da li vi volite neki od ovih proizvoda i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!